Na juče održanoj tribini o bezbednosti u saobraćaju poslata je snažna poruka svih učesnika da se o ovom pitanju mora poklanjati veća pažnja, kako bi se makar malo smanjile poražavajuće cifre koje pokazuju broj nastradalih i poginulih u saobraćajnim nezgodama. Katarina Mitrović, član opštinskog veća u ime lokalne samouprave, koja je uzela učešće u ovoj tribini, govorila je o ulaganjima u putnu infrastrukturu, saobraćajnu signalizaciju, posebno u zonama škola, tehničkom opremanju saobraćajne policije i edukacije. Zaista je veoma važno da podižemo svijest građana o učešću u saobraćaju, pogotovo mladih ljudi. Svjesni smo svi danas koliko svi žurimo i jurimo i koliko ne pazimo i koliko često dođe do nekih saobraćajnih nezgoda koji u suštini mogu da se završe i tragično. Veoma je važno i stalno treba podsjećati ljude na to koliko brzina, alkoholizam i nepažnja mogu biti kobni u saobraćaju. Posebno potresno bilo je svedočenje poznate TV voditeljke i predsjednice udruženja Budimo bezbedni, Deje Đurđević, o saobraćajnoj nesreći koju je doživjela 7. februara prošle godine. Mislim da bezbednosna kultura bi zapravo trebalo da bude prioritet našeg društva. Negdje i država radila mnogo i za osobe sa invaliditetom i za saobraćaj, a čini mi se da mi nismo dovoljno skoncentrisani, nažalost. I zato mislim da treba da budemo bezbedni. Zato se moje udruženje zove Budimo bezbedni i ja pričam svoju priču kao jednu motivacijnu priču da može da se preživi, ali da je teško 27-godišnjoj devojci da tada shvati da je osoba sa invaliditetom i da mora mnogo da se bori da bi opet stala na svoje noge zbog sekunde, zbog jedne sekunde što nisam mogla da pobegnem i zbog nepažnje. I zato je uvek kažem bolje izgubiti jedan sekund u životu nego život u sekundi. Ova mlada žena od tog kobnog dana 7. februara 2019. godine, kada joj je u saobraćajnoj nezgodi gradski autobus otkinuo ruku, preživela je 21 operaciju, 200 puta je bila anestezirana i doživela je 3 puta kliničku smrt. Iako je pretrpela veliku fizičku i psihičku bol, a trpi je na vežbama i dan danas, ne prestaje da sija i zrači pozitivnošću i svojim prelepim osmehom. Mi smo je pitali koliko se njen pogled na svet i život uopšte promenio posle nesreće. Sada onome koga volim, kažem da volim i uopšte ne smatram da se to podrazumeva, onome kome treba se zahvalim bez obzira na to da li smatram da treba ili ne treba da se podrazumeva, mnogo više poštujem saobraćajne propise, bez obzira na to šta mislim u nekim deonicama puta, to neko pametniji tu umjesto mene stavio i negde srećna sam, ja sam srećna što sam živa, ja sam srećna što se budim u svom krevetu, ja sam jedna vrlo srećna žena, bez obzira na sve nedostatke što imam. Ja mislim da mi treba u stvari da malo razmislimo o tome šta imamo, a ne šta nemamo. Mi se jurimo za nečin što nemamo. A kad se saberete i kad sednete kući, kod kući i razmislite, ono što imate je dragoceno i zbog toga zaista treba svi da budemo srećni. Kako je ovo vreme, pogotovo 2020. Moramo biti srećni što imamo porodicu i divne prijatelje oko nas i što možemo u svom krevetu se probuditi. Dea je uputila apel svim vozačima da poštuju saobraćajne propise i pravila, naročito da se ne parkiraju na mesta predviđena za invalide. Na tribini su govorili i Aleksandra Slavuljica, policijski oficir i predstavnik kompanije Dunav osiguranje Milorad Radić. Zajednička i kratka poruka sa tribine svim učesnicima u saobraćaju bila bi da je bolje izgubiti nekoliko trenutaka u životu nego život u trenutku.